Извиняться. Pa ne, išla sam na ovu stranu, da mislim kod vas. Do Pirota pa nikud ja sam. Ovih 15-20 godina. Šta se kod vas događa u Pirotu, lepo? A, eto ima događanja, to ćete vidjeti jedno koje ste značajno od raskida, privatizacije do stečaja i podela dva dela, ali evo sad je, a u drugom delu je bit će vjerojatno neki skladišni prostor. Polako su možda i roditelji napustili malo taj objekat, mi smo da vidjet ćete što smo uradili. Potrebno je uraditi još malo fasadu. A s druge strane imamo potrebu za smeštenim kapacitetima. Još uvek.